stvari se na polju suše, dok ja hodam po tepihu. Dobrodošli u novi vlog, idemo bre! Šta ima, šta radite vi, idemo bre, nije bilo vlogova, znači vidjeli ste ono obaveštenje, sad stvarno krećemo. Danas imam svašta nešto u planu, također snimat ću ponovo sa Kimijom, znači bit će zajebancije po gradu, vidjet ćete kako smo mi snimali prank. Evo ga, Cimer ovdje, za sudoperom. Sinoć mi je napravio večeru, to jest ono nešto što su njegovi poslali. Zaista divan čovjek, voljeli bih se da ga imate kod sebe u stanu. A sad, da vidim šta ću raditi. Šta priča ovaj te broj za smeta mi jebote? A kupuju gvožđe, ako imate nekog gvožđe javite mi se. Menjačnica. Banka. Menza. Fotokopirnica i Kinezi. Kupio sam sušač za veš, ne znam kako će dođe u autobus ovim, brate, s obzirom da su prepuni. Nemoj da odeš, nemoj da odeš! Ovi Kinezi su najveći retardi, brate. Šta su ovo uradili? Gledaj ovo. Za svaki kvadrat posebno ja moram ovo da cepam. Sad se mi mučim ovdje. Treba da sjebemo na otvaranju ovo. Evo ga, stavili smo ga u funkciju i sad može da se kači veš ovdje. Idemo da prankujemo, idemo da prankujemo. Dobar si, brate. Sad te snimam, brate. Gađaj čime hoćeš. Uzmi neku ciglu. Pogodio si. Za malo da padnem sa mosta. Dajte svi pare Charlie za neku humanitarnu pomoć, nešto tako da ko prolazi ovu da bacite pare. I nismo uspjeli da snimimo prank, to jest ja nisam ni pokušao, ja bi vjerojatno uspio, ali Kimi nešto baš. Jebi ga, to je normalna stvar, nekad možeš, nekad ne možeš, brate, nekad uspije, nekad jok. Da, eto. Ali neću ni da kažem, zato što... Neću ni da kažem, zato što možda je snimim. Možda. Čekajte, ulazite na moj kanal redovno. Ameno, isto more, ti me une... Dimere, lačiro. Dobro, to je to, to je sve za ovaj vlog, aj, puz!